svaki dan im nabavim hranu jer ona ne može letjet. Onda sam ja njezina krila. Nema mi veće plaće nego kad dojde Klepetan I nju zatekne na gnjezdu. To mi je kao da sam dobio I bingo I loto I sve na vrpu tih novaca nema za dušu. Iščekiva kad će on doći. Sve nemirnija, pogledi su na sve strane. 5-6 dana neće tjetništa.